Knjaževčani, večeras je sa nama i Miloš Bošković iz Niša, diplomirani inženjer računarstva, bivši narodni poslanik, inicijator i jedan od organizatora protesta Ne damo Niški aerodrom. Miloše. Dobroveče Knjaževčani, dobroveče slobodni građani Srbije. Dakle, čuli ste, ja se zovem Miloš Bošković. Da treba podignem? Može. Okej, može. Ali pašće opet. Dobro. Pašće nego šta će? Vučiću pričamo. Pašće, apsolutno. Pašće. Dakle, dolazim iz Niša, bavim se programiranjem, završio sam elektroniku, inženjer računarstva, time se bavim profesionalno, ali ne krijem da se interesujem za politiku i normalno da se interesuju ljudi za politiku, nije sramota baviti se politikom. Bio sam narodni poslanik do prošle godine, otprilike 2 godine sam bio, vratio sam mandat, vratit ću se malo kasnije na to, tako da se sada samo bavim programiranjem u privatnom sektoru. Dok sam bio narodni poslanik, trudio sam se koliko sam mogao da zastupam interese svog kraja, dakle Južne Srbije i Niša, ali i Knjaževca, zato što ja ovo računam kao svoj kraj. Razmišljao sam se za ovaj govor, dakle, kako bi nekako ukratko moglo da se opiše kojim rečima vladavina za poslednjih 7 godina ove Srpske napredne stranke i svih njihovih ljudi, koje bi to reči bile koje bi ih najbolje opisale. Olja Bećković je u nekom intervjuu svom rekla jedna reč koja dobro opisuje prostakluk. Ja bih dodao bahatost i poltronstvo. Znači, to su neke reči koje najbolje njih izdvajaju, to je ono što je u srži i u biti svega onoga što smo sad vidjeli, i afere i dešavanja i kako se njihovi funkcioneri ponašaju i tako dalje i tako dalje. Oni takođe imaju jednu neverovatnu veštinu da iz ljudi koje oni ubacuju kod sebe izvuku ono najgore i da se ti ljudi na taj način aktiviraju kod njih, tako što sve ono najgore što imaju da ponude građanima i pokažu u stvari koliko su loši. Koliko je bilo afera za svih ovih godina, poslednjih 7 godina, dakle ne zna im se broj, možemo da pričamo do preko sutra, kako da se nabraja kad ih ima toliko puno. Ali ajde recimo da krenemo od nekih stvari koje možda ovde vas najviše interesuju, svaku lokalnu sredinu, pa i Knjaževac i Niš i tako dalje, a to je rad javnih institucija, lokalnih, odnosno opštine i tako dalje, kao i javnih preduzeća. Dakle, za početak, ono što je opšte poznato u celoj zemlji, oni ne traže stručne ljude, oni traže poslušnike koji će da ih slušaju. Konkursi su namešteni, naravno, svi to dobro znamo, a procedure za prijavu za bilo koji konkurs su maksimalno zakomplikovane. Dakle, samo što vam ne traže i krv da date i da vide koja ste krvna grupa. Pa radna sposobnost, pa 300 dokumenta. Samo da se vi ne biste prijavili, čak i ako možda hoćete da probate da izađete ostalima na crtu. Naravno, podrazumeva se da u određenom trenutku mora da uđete u stranku. Morate da uđete u stranku ako hoćete da dobijete taj posao. I naravno, oni misle sad da su vam učinili neverovatnu uslugu jer su vas zaposlili preko veze i onda se očekuje sad da treba i da vas reketiraju, pa da dajete onih neverovatnih 40.000 dinara pred izbore, svako pojedinačno. Pa ne može, brate, nećemo da im damo. I još nešto u vezi sa tim, ono što se možda ne primećuje na prvu loptu, dakle, vi zapošljavate, odnosno oni zapošljavaju ljude preko veze, odnosno uzimaju ljude koji su poslušni, koji im završavaju poslove u stranci, i to je neki plen i na kraju dobijate gomilu ljudi koji rade javne poslove u interesu svih nas, a u suštini mogu da ih rade kako hoće i ne mora da ih rade, mogu da ih rade kompletno nesavesno, jer čak i ako ne rade kako treba, neće da odgovaraju, brate, neće, zato što ako ne zakrpe rupe na ulici, ako nešto ne srede, ne sme niko da ih smeni, zato što su oni tu došli i baš ih briga. Pa to hoćemo da ukinemo. S druge strane, imate neke ljude koji su možda vlasnici nekih malih privatnih firmi koji pokušavaju lokalno nešto da uradi, da nešto postignu.
i obrni okreni, posebno u malim sredinama, često se taj rad tih privatnih firmi mora da se oslanja na neka javna sredstva, odnosno oni da bi uspeli nešto da rade, morat će se prijaviti na neki javni konkurs, odnosno na tender i da eventualno može dobiju neki posao. Svi dobro znamo, ne može ni to. Moraš s njima da budeš u dilu, taj tender mora da bude namešten i samo tako ako se oni zajedno svi iskombinuju, odnosno ako oni zajedno funkcionišu, ako su u kombinaciji, može nešto da se uradi, odnosno tako se oni dogovaraju. Ako si van te priče, ne možeš da uspeš. Dakle, obrni okreni, ti moraš s njima da budeš. I to je ono što duboko izjeda ovo društvo. I sad, postavlja se pitanje, ok, imamo lošu lokalnu vlast, bilo gde, recimo, hipotetički, u stvari nije hipotetički, stvarno je svuda loša, i postavlja se pitanje, da li je njih moguće smeniti? Da li biste vi mogli da smenite svoju lokalnu vlast i da dovedete neke bolje? U normalnoj zemlji nekoj gde nemamo ovako jednu ludu stranku na vlasti, to bi u teoriji bilo moguće, ali tako, vi jednostavno biste ovdje organizovali neke lokalne izbore i eventualno mogli biste da smenite ljude, pozvali biste ih na odgovornost, to bi bilo tako normalno u demokratskoj zemlji i došao bi neko stvarno bolji koji bi mogao da napravi neku promjenu. Međutim, šta se dešava u Srbiji, šta se dešava i u Knjaževcu i u Nišu i drugim gradovima? Uspete možda čak nekog i da smenite, od tih što se vrte stalno poslednjih 10-15 godina, i oni vam opet dovedu nekog još gore. Zato što se vrte. Zato što njih ne interesuje zapravo da ovde neko radi odgovorno i kvalitetno posao, oni samo traže nekog ko je poslušan. I opet se o tome odlučuje negde na vrhu, u nekom Beogradu, u nekoj Nemanjinoj ulici ili negde tamo kod onog njihovog kružnog toka u Beogradu gde im je glavna, kod starog Merkatora gde im je glavna kancelarija SNS-a. U suštini, ovde u Srbiji možete isključivo da živite kao robovi vlasti, bez mozga i bez razmišljanja. To je jedini način kako možemo da funkcionišemo. E pa mi smo se ovde skupili da pokažemo da nećemo to da trpimo i da hoćemo taj sistem pravo i da ukinemo. E sad, u vezi sa tim kombinacijama silnim sa firmama i sa partijskim nekim likovima i velikanima, kada sam bio narodni poslanik, pre otprilike 2 godine, mnogo pre nego što se zavrtela ova priča oko mini hidroelektrana, ja znam da je to nešto što je za ovaj kraj jako bitno. Dobio sam, kao narodni poslanik, dobio sam pismo od jednog građanina iz Pirota. On je zapravo poslao to pismo svim poslanicima, znači svih 250 poslanika je dobilo to pismo, gde on izrazio zabrinutost u vezi sa hidroelektranama, kako se izgrade, ono što sve mi sad dobro znamo, pošto se sad konačno o tome priča. I ja sam u plenumu, dakle u glavnoj sednici, postavio to takozvano poslaničko pitanje i pročitao sam celo to pismo na sednici u Skupštini i hteo sam jednostavno da se taj glas građanina čuje, zaista mi je to bilo bitno i postavio sam pitanje Ministarstvu za zaštitu životne sredine i drugim nadležnim ministarstvima šta ću vezi sa tim da urade, jer očigledno imaju situaciju da se ljudi na lokalu, koji se tu pitaju, ljudi čija je to zapravo zemlja, da se oni protiv toga bori, da njima to ne odgovara, da oni nisu za to. I na kraju sam dobio ja neki odgovor, dakle na takva pitanja obično dobijete odgovor koji je dugačak 3-4 gusto kucane strane, toliko da se pogubite i možda jedna rečenica je suštinska i mora iskopati na jedan na drugoj strani, ali u svakom slučaju oni su se tu pozvali na gomilu zakona, da bi mi na kraju rekli sve je to po propisu, tako? I to jeste po propisu, ali ljudi, mislim, kopate gde ne treba da se kopa, provlačite cevi gde ne treba to da radite. Mislim, svako ko je išao do Stare planine gore do vrha, ja sam išao, vidio sam koliko je ono tužno i koliko je jadno. Ali tu opet imamo situaciju da se to forsira i dalje jako, zato što je kum određenog čoveka i rođeni brat ili kakav već brat određenog čoveka, njima je to u interesu da to rade jer hoće da obrnu neke pare i oni imaju zaštitu ove države i oni to gureju. I na kraju šta je moralo da se desi? Pa ja u parlamentu sam bio nemoćan da bilo šta promenim, nego morali su ljudi tamo kod Stare planine, znači i kod Pirota i kod Temšice i tako dalje, na silu s njima da se obračunavaju, znači bukvalno da brane rođenu zemlju, da bi se odbranili, dakle dotle smo došli, da moramo fizično da se obračunavamo. I u stvari to sve pričam zato što parlament bi trebalo da bude takozvani taj neki najviši dom Republike,
odnosno mesto gde se čuju glasovi svih građana i gde ozbiljno o svim tim stvarima može da se priča. Međutim, sistematski su sve institucije urušavane u ovoj zemlji, pa je i parlament urušen. Tako da, na kraju smo dobili taj rezultat da kad vi uključite RTS 2 tamo gde ide prenos parlamenta, vi kažete šta bre ovi rade, zašto bi ja ovo gledao, ovi troše naše pare i ne rade ništa. Ali to je još jedno dostignuće Srpske napredne stranke. I sve to, ceo taj sistem je organizovan piramidalno. Dakle, imamo jednu piramidu sa gomilom ljudi u najnižem nivou, pa na gore to polako ide i sužava se. Ključna karakteristika te piramide je da su svi poslušni, i naravno svi su tu u nekoj kombinaciji, znači poslušni su i dobijaju nešto za uzvrat, i sve to ide do vrha, a na vrhu je jedna osoba, je li tako? I ta jedna osoba je glavni komandant, on je predsednik stranke, on je predsednik države, sve u jednom čoveku, i on je uzurpator vlasti, Aleksandar Vučić. I on je uzrok svih ovih problema koji se ovdje dešavaju, počevši od lokala. I zato sam ja ovo pre 5 minuta pričao da li možete da smenite lokalnu samoupravu. Ne možete, jer će on da vam dovede nekog drugog još gore. Znači od njega sve zavisi, to je problem. To je ono što smo mi ovdje u stvari na lokalu nemoći da bilo šta menjamo. Jer opet kroz piramidu će to da dođe do dole, oni će opet ovdje da nađu nekog čoveka koji će da dobija instrukcije i da izvršava njihova naređenja. Tako da sve zavisi od njega i on je koren svih tih problema. I sad ako pogledamo te neke afere, recimo neke od njih, dakle zašto se te mini hidroelektrane grade kada su građani protiv? Zato što to svom kumu dozvoljava Aleksandar Vučić. Zašto imamo ministra odbrane koji nije služio vojsku? Pa zato što Aleksandar Vučić to toleriše. Zašto imamo kompletnog idiota na čelu najvećeg našeg grada, odnosno bio je tako Siniša Mali, i onda je svašta nešto problematično uradio, ima nekih 24 stana u Bugarskoj, znači jako problematičan lik, i on je na kraju napredovao i postao ministar finansija. Zašto? Pa zato što je dozvolio Vučić, niko drugi. Zašto imamo Jorgovanku Tabaković i Nešu Stefanovića? Nešu Stefanović sa karakterističnim nadimkom koji ne bih sad izgovorio zbog pristojnosti. Nisam to rekao, dobro. Zašto su oni na vrhu vlasti i imaju lažne diplome i svi to znamo da imaju lažne diplome? Zašto? Pa zato što je dozvolio Vučić. Zašto na javnom servisu ne možemo da čujemo glas opozicije? Pa zato što se plaši Vučić, pa ne smije da dozvoli to. Zašto? Zato što ne smije. I na kraju, zašto Babić još uvek nije podneo ostavku? Znači, on čovjek je rekao u medijima da podnosi ostavku, ne znam da li znate, on i dalje nije podneo ostavku, on i dalje je VD. Zašto se to događa? I na kraju, znamo svi da je izazvao saobraćajnu nesreću sa smrtnim ishodom Stanike Grigorjević iz Knjaževca. Pa zato što ne dozvoljava Vučić. I ovako možemo do sutra. I sve se opet svodi na to jedno ime, odnosno Aleksandar Vučić, koji je generator svih tih problema, koji je uzurpirao vlast, koji je postavio u svoj džep i tužioca glavnog, i sudove, on donosi presude pre nego što se sud oglasi, sve on zna unapred, o svemu on odlučuje, o svemu se on pita i naravno onda na kraju da imamo takvu državu gde nijedna institucija ne radi, jer svaka institucija će i svaki čovjek iz tih institucija će prvo da pogleda šta će ovaj da kaže na svojoj konferenciji za štampu, pa će tek onda da presudi, tek će on odluči šta će da radi. Jer ovaj gospodin sve zna. Pa nije, ne zna, nesposoban je i tekako je nesposoban. E sad, postoji tu još jedan problem, još jedna posljedica svega toga, a to je da Vučić je predsednik stranke i on je istovremeno predsednik države i sad dok je predsednik stranke, on sad tu zastupa svoje neke članove stranke, ajde da kažemo da je to uslovno rečeno okej, ali kad je predsednik države ne može da zastupa samo svoje ljude. I ne može da kaže onaj ološ, onaj tajkun, onaj ovakav ili onakav. On ima obavezu da zastupa sve nas istovremeno, a on to ne radi i on nas deli. I posledica toga je da smo mi dobili društvo koje je oštro podeljeno na nas i na njih. Dakle, mi smo ovde iz opozicije, a oni su tamo iz vlasti i dolazi do toga da, ja mogu da pogađam,
da smo sposobni da se oštro posvađamo na slavama i na rođendanima zbog toga, jer smo toliko podeljeni. Zato što je on napravio tu podelu. U redu je da se ne slažemo, ali nije u redu da se mrzimo. A on je to uradio. Ja moram da budem iskren, da mi moram da konstatujem da pre toga nisu bile tolike podele. Mi smo se slagali, ali se nismo, brate, ni mrzeli, a sad se mrzimo. Dotle je došlo. I na kraju krajeva to je napravilo jednu takvu podelu da mi jedni sa drugima ne razgovaramo. A zašto je to bitno? Jedni sa drugima, dakle opozicija sa ovima sa vlasti. Zašto je to bitno? To je možda ključna stvar. Bitno je zato što sviđalo se to nama ili ne. Opozicija ne može da pobedi ako deo SNS glasača ne privuče na svoju stranu. Možda nam se ne dopada, ali to je činjenica. Dakle, deo tih glasača koji glasuju za SNS lepo, moraju da pređu na našu stranu, na neki način. I mislim da je tu, u vezi sa tim, glavna uloga je na svih nas ovde, svih ljudi iz opozicije. A naša uloga je da pređemo preko tih podela i da probamo da razgovaramo, koliko god to bilo teško, da probamo da razgovaramo s tim ljudima. Naravno, ne mislim da razgovarate sa čovekom koji je, ne znam, u vrhu SNS-a u Knjaževcu ili tako nešto, koji se tu u glavi, za koga svi recimo znamo da uzima pare i da jednostavno radi iz interesa takvog, nego pre svega mislim na vaše komšije, prijatelje, rođake i tako dalje, koji gledaju Dnevnik 2 i misle da u Dnevniku 2 stvarno sve ono istina, a u stvari nema veze sa životom, to dobro znamo. I gomila tih ljudi gleda Dnevnik 2 i misli verovatno, pa sigurno je svima dobro, ovo u stvari samo sa mnom nešto nije u redu. I samo su meni mala primanja, a u stvari svuda je dobro, evo sad će i meni da bude dobro. Tim ljudima treba da objasnite da je svima loše zapravo. I da neće u skorije vreme da bude bolje ako ne smenimo Aleksandra Vučića. Dakle, zadatak svih nas ovde je da podsjetimo te ljude, da pogledaju malo u svoj novčanik, da otvore frižider da vide šta ima i da obrate pažnju da im ne izleti Aleksandar Vučić, pošto on svuda samo što se ne pojavi, znači svuda izleće, i da samo razmisle malo kolika su im primanja sada, koliko pre 5 godina, da li možda sad odjednom imaju para da priušte da idu i na letovanje, na zimovanje, ranije nisu mogli, da li možda sad mogu da završe kuću i da priušte nov auto, ranije nisu mogli, ili je zapravo situacija ista kao pre 5 ili 10 godina. Ključno je sa tim ljudima da se razgovara, opet ponavljam, sviđalo se to nama ili ne. Samo tako možemo nešto da uradimo. Moramo da pređemo preko te podele. Razgovarajte sa svojim prijateljima, rođacima i tako dalje, da se ne ponavljam. I malo se odužilo, tako da završavam. I za kraj, hteo bih da kažem, dakle, svaka čast svim ljudima koji izlaze na proteste širom Srbije, ali opet moramo da budemo iskreni i da kažemo da nije isto kad izađeš u Beogradu ili u Nišu i uguraš se u 1000 ljudi pa se sakriješ tamo, i kada si ovde u Knjaževcu i izađeš ovde gde se svi ljudi znaju i gde je poprilično drugačija situacija. Tako da ste vi pravi heroji ovih protesta, svaka vam čast. I za kraj, još jednom, već ste čuli, vidimo se 13. aprila u Beogradu, za Bože zdravlje konačan udorac, i još jednom svaka vam čast, gospodo i gospođe, prijatno.